Ja retko, mislim, ja mislim da mi ovo prvi put otvaram nešto u životu ovog tipa, ali nekoliko ima razloga zašto sam večeras ovde. Prvo, ja strašno volim Novi Sad i moj diplomski rad na Filozofskom fakultetu da ovdje bio zidno slikarstvo manastira Krušedla 18. veka, pa moja žena je Novosađanka, pa prva retrospektiva je bila ovde u ovom prostoru. I uglavnom sve moje premijere kreću nekako iz Novog Sada, što slučajno, što namerno. I najvažnije je tako što je ovo stvarno jedan redak festival, ne samo u nekom našoj okvarima ili regionalnim, nego ja bih se čak u evropskim okvarima prikazati tako u toku dve, tri nedelje 300 filmova, vrhunskih filmova, počeo od večerašnjeg autora Sokurova, da ne znam koji sve autora, to je sa samo mogu velike sredine i velike institucije i timovi ljudi da urade. A ovo radi, je li tako, gospodin Kraćanski sa svojim timom i u ovom našem kulturnom centru. Dakle, da ja proglasim zvanično otvoren ovaj festival, dobrodošli.